Kobajagi, ostrvo s blagom. Ja sam Halvor, najčuveniji viking. Ogladneo sam posle ovog pohoda da pođem u lov na medveda. Lov na medveda! Lov na medveda! Možda ima medveda u ovoj mračnoj pećini? Pećina je veoma mračna. Hajde da je istražimo. Halvor! Halvor! Snorre, zar si već budan? Jesi li ispao iz kreveta? Halvore ne ulazi u pećinu. Možda je u njoj veliki zli medved. Za tebe! Vikinzi! Pomozite mi! Kako si se stvorio usred okeana? I ko si ti, starče? Zovem se Olaf. Brod mi se razbio o hridi oko ostrva. Ostrva? A kog ostrva? Onog. O, tako mi... Gorme, mogao bi da nas upozoriš kada naiđemo na kopno. Je li medved otišao? Pomozite mi, molim vas. Tati se ne možemo da ga ostavimo. Sinko, u pravu si. Viking ne ostavlja ljude u moru. Fakse, popni čoveka na palubu. Moja priča je tužna. Da nisam doživeo brodolom, odneo bih blago kući. Kakvo blago? Blago na kom bi mi pozavideli bogovi. O, pa, gde se nalazi? Na ostrvu. Ali samo izvrstan moreplovac može da se provuče između hridi, a da ne nasuka brod. Savršena prilika da uvećamo plen. O, ništa lakše. Olafe, nećemo te ostaviti. Idemo sa tobom na ostrvo da ti pomognemo da poneseš to blago kući. Učinit ćete to, dobri ste vi ljudi, video sam to odmah. Ali svi moraju da pođu jer je blago veoma teško. Naravno, podelit ćemo ga. Dogovoreno! Spustite čamac! Sine, kuda si krenuo? Pa sa tobom, tata. Ne dolazi u obzir. Ako mama sazna da si plovio oko opasnih grebena, počupaće mi uši. Ali tata... Ne, bez izmotavanja. Ostaješ ovde. Poveravam ti veoma važan zadatak, momče, razumeš? Čuvat ćeš brod sa Ulmeom. Momci, lagano. Usporite, pazite na greben. Pazite. Lako ćete pronaći moje blago. Usred šume je pećina, a blago je unutra. Ne možete omašiti. Čekam vas ovde. Kako to misliš? Mator sam. Usporit ću vas. Biću vam na teretu.
Ne dolazi u obzir da te ovde ostavimo. Ako ga ostavimo, možemo da sakrijemo blago i kažemo da ga nismo našli. Tako ga nećemo deliti. Kad bolje razmislim, Olafe, bolje je da ostaneš i da se lepo odmoriš. Vikinzi moraju da brinu o starima. Hajde, idemo. Tako je. Srećno vam bilo. Šefe, je li upalilo? Glupavi vikinzi su poverovali u moju priču. Brod sa njihovim blagom će uskoro biti naš. Ništa lakše. Čuvaju ga jedan dečak i nesposobni pesnik. Jaoj. Ti pirati nam ne misle dobro. Moram nešto da uradim. Kad stižemo, šefe? Tu smo negde. Da li da skrenemo levo ili desno? Kapetane, ovamo. Ne, nego ovamo. Mora da je onamo. Siguran sam da je ovuda. Nije, nego je ovuda. Ne, Pa rekao sam da ti. je ovuda. Ne, nego ja, kažem velik da je mizavče. ovuda, čoveče. Ama, čoveče. Pogledajte. Pećina. Baš kao u predstavi. Medveđa Jasmina! Gorm, kreni. Tjure. Snore. Ne, ne da mi mama. Ma daj. Urobe. Ne. Faks. Vi gomilo kukavica. Medved me neće sprečiti da pronađem to blago. Sve moram sam uvek. Urme! Pirati! Dolaze da opljačkaju naše blago! Gotovi smo. Ne, nismo, imam plan. Sirena za maglu. To rakavivih jegulja. Pesnik i dečak oglašavaju uzbunu. Brzo, ne gubimo vreme. Viki i Ulme su u opasnosti. Moramo natrag na plažu. Šta? Šta je bilo? Šta? Medved? Moramo da budemo brzi, pre nego što stignu pirati. Misliš da će ovo da upali? Predstava samo što nije počela. Kada bacimo pesnika i dečaka u vodu, otplovit ćemo s blagom. Braćo mornari, stižu vam u posedu Olaf i njegovi prijatelji. Ajmo, Ulme. Glupani! U ime Tora dođite da iskusite moju sekiru! Šta? Nemoguće. Misliš da smo poverovali u tvoju priču o blagu? Najvećeg od svih vikinga Halvara ne možeš prevariti. Dobro zboriš, da, bravo. Dobro zboriš, da, bravo. I kad se iza mnom uljubiš.
Olafe, vidiš kako brzo trčiš kad hoćeš. Da si im samo video lice kada su ugledali lutke. Opet smo sačuvali blago, zahvaljujući mom sinu. Da, da. Za Vikija! Hip, hip, ura! Hip, hip, ura! Ne bih uspeo bez Ulmove pomoći.